Dobroveče, poštovani gledalci, ovo je Ivanjički dnevnik, ja sam Mirjana Bratuljević. Četvrtak je 17. novembar i pozivam vas da i u narednim minutima budete sa nama. Današnji dnevnik započinjemo vestima koje nam dolaze iz Doma zdravlja. Proteklih dana u proseku je na dnevnom nivou bilo oko 30 testiranih na koronavirus, a od toga na dnevnom nivou beležimo po dva, eventualno tri obolela. Nastavljamo sa našom informativnom emisijom. Bavili smo se dosta problemima vodosnabdevanja u Šljivićima. Meštani su već izrazili svoje nezadovoljstvo. Posebno jer se radi o naselju Ivanjice koje ima puno male dece i veliki broj domaćinstava. Podsjetimo se u kraćim crtama kako je sve to izgledalo i šta su nam to meštani rekli. Mi koji imamo samo gradsku vodu, nama smeta, mi nemamo kapi vode u kući. Desi se celu noć, ceo dan, kako god. Ovi ljudi iz komunalno kažu da mora da isključe, da bi se punio rezervar, jer dešava se uveče pun rezervar bude, izutra nema u rezervaru kapi vode. A niko nije pronašao rešenje gde voda ide i šta se radi. Ovo je bruka i sramota. Uključi mi ovde bre instalacija, ovde kućna instalacija, ovde še bojleri. A znaju oni, oni u komunalno znaju. A ja vas pitam, jel znate vi? Ja? Da, jel vi znate? Ne, znaju oni. U komunalno rekli su pre da inspekciju znaju sve podatke u komunalno. Rekli su sve ćemo prijave podneti, ustanovili smo. I to je bruka i sramota bre da ti nemaš nikako vode, a plaćaš jednako. A najverovatnije je tamo preko brda isto koriste, oni tamo više to prave probleme nego u današnje. A čekajte, ti ljudi ne žive od juče tamo sa one strane brda? Ne žive od juče, oni žive, ja znam svi do jednoga, odakle se i porijeklo i znaju, svi ja znam kakvi su. Dobro, a jeste li ranije imali vodu dok su opet oni takođe živjeli tamo? Pa ranije smo imali vodu, drugačije se bilo kad je vodovodena, ranije imali su svi, prilično svaki imao neki rezervoar, ali manja voda dovodili sa izvora, tako to je. To je sad ukinuto. Kad je ova gradska došla, to je isključeno. Ti rezervoari da ne bi niko od nas, bar ovde u ovom našem momentu. A dalje šta se radi, ne znam. Pa 4 godine stalno, malo ima vode, nekad nema. Stalno ne, te pukla cev, te nelegalni priključki da bi to da se reši već jedno. Imamo 4 dece male u kući. Ne možemo da peremo, da se kupamo. Rekli su 10 sati uveče, nestaje vode, nestaje 7, 8, kad kome... Kad se isprazni rezervoar, tada i nestane vode, jer moraju rezervoar da, moraju da vas isključu da bi napunili rezervoar. Ali recite vi meni, jel vi imate saznanja, ko to u novembru mesecu, oktobru, novembru, puni privatne rezervoare sa gradskom vodom i zahvaljujući tome vi nemate vodu? Pa ne znam, da vam kažem pošteno, nisam ja dežurna da vodim računa ko puni o tome. A ko je po vama nadležan? Ko bi to morao da konzultira? Pa komunalno, opština, neko da reši. Toliko imamo dece u naselju, nemamo vodu u 21. veku. Ovaj problem već datira mnogo dugo unazad. Ovde mi kao građani ne bi trebali, mi kao mi, da vodimo računa o tome ko je nadležan da nađe te ljude koji prave probleme na vodovodu i ostalo. Mnogo je ružno gde se narod okupio danas ovde, da stvarno je ovo već nenormalno. U početku ono, niko nas nije ni obaveštavao, u početku kad će da nestane, da li će da nestane. Uključu se mašine, počneš nešto da radiš, nema pojma da možeš da završiš. Ajde nekako i radnim danom, ali vikendom, kad čovjek treba da se spremi, da uradi nešto po kući, da opere neki veš, da se sredi i ostalo, znači vode nema. Zbog vode smo došli, vode nemo cijelu jesen, voda je dovedena ko zna koliko, 20 možda godina ovde. Nije ovako se dešavalo nikad, jeste malo preko leta, nekad dan, dva, pet, nešto. Vode, oni nas prave ludu, nomad uveče u subotu, celi dan nismo vodu imali. Marina je Munjić, znate, ona je vozačka organizovala, zvala i njoj su rekli, direktor ko, ne zna, zvala na 2-3 mesta, njoj su rekli da oni nisu vodu isključili uopšte. Znači nisu oni vodu isključili. A kad nisu oni isključili vodu, što su jednoga momenta poslali cisternu vodi, stoji cisterna 5 dana, zaliva ovaj put. Što su? Znači, koga oni prave ludi? Znači, nas prave ludi. Poslali ni cisternu, a vodu kaže, nisu oni isključili. Tek sad idemo da isključimo. Pa tek, pa nema cijelu noć, pa tek juče, cijel dan nema, pa nikako je nema.
Usledio je i odgovor direktora javno-komunalnog preduzeća Ivanjica Aleksandra Mitrovića, koga su građani optužili i označili kao glavnog krivca za postojeće stanje. Pa, situacija u Šljivićima je krajnje poznata, nažalost, već više od godinu dana su periodični problemi sa vodosnadbevanjem tog naselja Šljivići. To je jedino naselje koje se snadbeva sa crpnom stanicom gde se prepumpava voda u rezervoar. Taj rezervoar, ponavljam, se punio izvorskom vodom i gradskom vodom, dopunjao gradskom vodom. Mi smo uradili to daljinsko očitavanje da vidimo, pošto je enormno bila potrošnje vode i konstantno se praznio. Konstatovali smo da rezervoar koji je 50 kubika, koji je ranije zadovoljavao cijelo naselje, sada više ne zadovoljava. Mi smo izračunali i uvidjeli da dnevno je potrebno između 40 i 50 kubika za cijelo naselje. To smo na osnovu očitanih daljinskih vodomera ustanovili. A rezervoar se za 24 sata 3 puta toliko napuni. Tako da imamo preko 50% negde gubitak samo u naselju Šljivići. Nelegalni priključci postoje, prijavljeni su komunalnoj inspekciji i za kaptažu vezano i za glavnu mrežu. Čak smo ustanovili smo u prethodnom periodu postojanje hlora u privatnim rezervoarima, što direktno ukazuje na korišćenje gradske vode. Također smo ustanovili na jednom rezervoaru direktan priključak koji je punio, kada smo pustili gradsku mrežu, koji je punio privatni rezervoar. Sve smo to definisali, napisali i poslali komunalnoj inspekciji na rešavanje. Ja razumem, stvarno razumem nezadovoljstvo građana u današnje vreme da nema vode, da se isključuje konstantno voda i tako dalje. Situacija je da je to naselje znatno se proširilo, između ostalog, ali to nije ključni faktor. Ključni faktor jeste taj gubitak vode koji svi znaju gde je otišao, ali niko nije do sad nešto zvanično prijavio da zna, znaju, a ne prijavljuju. Mi sve što smo saznali i sa terena i ovo smo prosadili komunalnoj inspekciji. Ja samo molim građane da razumeju nemogućnost javnog komunalnog preduzeća u postupanju pri tome. Mi ne možemo nekoga da isključimo bez rešenja komunalne inspekcije, bez rešenja sanitarne inspekcije i tako dalje. Mi smo to sve prijavili, ali situacija je da znatno imamo gubitak i da ta voda ide. Mi svakodnevno punimo rezervoar i kada se isprazni, gasimo vodu. Situacija je da nam je u nekim slučajevima rezervoar ostane 2 dana pun i onda se isprazni, pa drugo veče te gasimo. Kada je veća potrošnja vode, kao što su na primjer Slave sada normalno ima veće potrošnje i sve, mi gasimo svako veče da bi obezbedili dovoljno vode za ceo dan. Ljudi najviše preko dana funkcionišu i najviše se troši vode preko dana i najpotrebnija je preko dana voda. Tako da se uvek vodimo politikom da ako već moramo da gasimo, da to bude noću. Situacija nam se desila, na primjer, za vikend, sad u subotu popodne, da smo morali da izgasimo vodu da bi se napunili, jer je rezervoar prazan. Mi ako ostavimo rezervoar da ostane prazan, samo jedan deo naselja će imati vodu do određenog perioda. Pa, kada se desi tako, mi imamo broj dežurne službe na koji može se kontaktirati i vidjeti dokad voda je planirana da se isključi i u kom intervalu. To svakako, tu informaciju možete dobiti na dežurni broj. Razumeo sam da je bilo problema oko cisterne i to što je stara cisterna postavljena gore. Cisterna je ispravna i bakteriološki sve, ono, samo se gradskom vodom puni ta cisterna. Razumem da je stara cisterna i mi imamo novu cisternu koja, nažalost, zbog gabarita i prolaska kola i svega nije postavljena gore. Ja sam već pričao sa mojom službom da vidimo da ako treba da se pomeri kontejner i to, da postavimo novu cisternu gore. Tako da ćemo vidjeti u narednom periodu, ako je problem cisterne, da ona bude gore nova, postavljena za vreme nestanka vode. Dugoročnije rešenje toga jeste najverovatnije izgradnja novog rezervoara. 2016. godine je napravljen preliminarno idejno rešenje za izgradnju novog rezervoara iznad Javorskog puta koji bi se crpnom stanicom takođe jednom punio i snabdevao naselje Javorski put kompletno, leve Šljiviće kod doktora Dramića, iako je lakše da taj deo shvatimo, i glavne Šljiviće ovo. Znači, to bi bio kružni jedan sistem koji bi glavni rezervoar sadržao, a on bi umjesto izvorišta tog dopunjao rezervoar Šljivići trenutni. Idejno rešenje postoji,
Bili smo kod projektanata, saznali smo da je cifra neka za to preko 55 miliona bez PDV-a. To bi moralo da se u fazama odradi i idejno rešenje treba da se uskladi sa današnjim propisima i zakonima. Bili smo na sastanku sa opštinskom upravom, rešavat ćemo tokom ove godine što pre da vidimo krajem ove ili sledeće godine da uđemo u proceduru dobijanja građevinske dozvole, izgradnja i naravno planiranje u budžetu za narednu godinu za to. Tako da je to jedino dugoročno rešenje, ovo ostalo, dok sačekamo i rešenje komunalne inspekcije i gašenja i sve te priključke, situacija će konstantno biti ovako. Ovo je problem koji će morati da se reši. Moraće da se traži dugoročno rešenje ovog problema, a sve do tada ostaje na snazi da kada se rezervoar isprazni, voda će se isključivati domaćinstvima i u budućem periodu i meštani će biti, nažalost, bez vode. U nizu poskupljenja građane od 1. decembra čeka još jedno. Nove cene lokalnih komunalnih taksi poskupeće registraciju putničkih vozila od 90 do 870 dinara u zavisnosti od kubikaže. Vlada Srbije odredila je najviše iznose oko ovih naknada, pa je tako za automobile do 1150 kubika, gornji limit 710, a za one preko 3000 kubika 7110 dinara. Taj raspon se do sada kretao od 620 do 6240 dinara. Inflacija je u oktobru iznosila 15%, a građani su zabrinuti jer se svakoga dana suočavaju sa novim poskupljenjima. Zato je svaki novi namet udar na njihov kućni budžet. Naprimer, vlasnici vozila kubikaže od 1150 do 1300 kubika od 1. decembra će ovu taksu maksimalno plaćati 1410 dinara, što je 170 dinara više nego sada kada je najviši iznos 1240. Za jače automobile od 1300 do 1600 kubika naknada će biti 260 dinara skuplja i iznosit će 2130 dinara. Trošak će najviše da se poveća za vozila čija je zapremina motora veća od 3000 kubika. Vlasnici ovih četvorotočkaša će naknadu plaćati 870 dinara više nego sada. Kod teretnih vozila koja su prema nosivosti razvrstana u 4 kategorije, takse će biti skuplje od 260 do 870 dinara i kreću se u rasponu od 2140 do 7110 dinara. Motorcikli u odnosu na zapreminu svrstani su u 5 vrsta. Naknade za njih povećane su od 70 do 260 dinara, a vlasnici će u zavisnosti od kubikaže plaćati od 570 do 2130 dinara. Podsećamo vas da jubilej od 130 godina rada i postojanja slavi osnovna škola Mićo Matović u Ivanjičkoj mesnoj zajednici Katići. Sutra svečana akademija biće održana u školi na Katićima od 15:30, a bit će predstavljena i monografija škole u kojoj će svi posetioci moći da vide sa kakvim se periodima i kako se sama škola borila da bi opstala do današnjeg dana. Evo nam jedne vesti iz sporta. U nedelju 20. novembra osnovna škola Sreta Lazarević iz Prilika organizuje 7. memorialni turnir u stonom tenisu Marina Pejović. Takmičenje se organizuje u 3 uzrasne kategorije, u muškoj i ženskoj konkurenciji, učenici do 6. razreda, 7. i 8. i srednjoškolci. Prijavljeno je preko 60 učesnika iz 13 škola naše opštine i okruženja. Turnir počinje od 9 sati. Kako nas to vreme očekuje sutra i narednih dana? Pretežno oblačno, mestimično sa kišom, vetar slab i umeren, na planinama povremeno jak južni i jugoistočni, uveče i tokom noći uz kretanju na umeren jak zapadni i severozapadni. Jutarnje temperature sutra do 7, maksimalne dnevne do 16 stepeni. Prvoga dana vikenda umereno do potpuno oblačno, pre podne uglavnom suvo, posle podne i uveče mestimično sa kišom. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni, na istoku Srbije još ujutru jak zapadni i severozapadni.
Jutarnje temperature u subotu variraće od 4 do 8, a maksimalne dnevne od 9 do 14 stepeni. To bi bilo sve što smo vam pripremili za večeras, poštovani gledaoci. Mi vas pozdravljamo i želimo vam prijatno veče uz naš program.